Slavica Đukić-Dejanović kaže da će prvo razgovarati sa kandidatima koji su zainteresovani za funkciju predsednika, a da će posebno ceniti stav predsednika stranke čiji član, Ivice Dačića. Sam Dačić kaže da je spreman da uzvrati na bačen rukavicu. Smatram da bi bilo bolje da svi izbori koji su važni, a to su znači parlamentarni, predsednički, lokalni, pokrajinski, budu odvojeni jedni od drugih. Međutim, to zavisi od predsednika Tadića da li će se on odlučiti na taj potez ili ne. Ako rukavica bude bačena, naravno da ću i ja učestvovati u predsedničkoj trci i bit ću kandidat za predsednika u ime naše koalicije. Ukoliko se predsednički izbori održe istovremeno sa parlamentarnim, bivši ambasador Jugoslavije u Americi i član Demokratske stranke Ivan Vujačić smatra da će Demokratska stranka profitirati. Gostić u emisiji Hoću da znam, on je rekao da će to promeniti moguće postizborne koalicije i da održavanje tih izbora ne ide na ruku malim strankama. Pretpostavljam da se igra na tu kartu, ako je bude, da će biti veća izlaznost, jer veća izlaznost je obično za predsednika, to je jako personalizowana onda kampanja, za razliku od sada. S jedne strane, s druge strane, ono što je problem za druge stranke, odnosno manje stranke, što veća izlaznost dovodi do njihovog manjeg učešća u parlamentu, tako da to da s druge strane utiče na potencijalne koalicije i ko će proći cenzus, ko neće proći cenzus. Predsednik Srbije Boris Tadić rekao je da će najkasnije u sredu saopštiti da li podnosi ostavku, kako bi se predsednički izbori održali 6. maja.